Tessa Dimpenest. Ovi su ostali questovi, neka ih rešava, koje pizde, mat. Još što ima pauka, ne sem. Nešto pokušavaju da nas zatvore. Ko ima questnika, navodi! Joj, ljudi, ja se plašim! Aj, joj! 8, 6, 5... Yeah, a, to je to, paš. Jel te sram? Jel te paša, sram, paša. Brada? Šta, jel te sam... Šta rekao, jel te sam, brada? Ne znam ti da... Pa druže, pored nas te ubija. Ja sam brutal. Ne znam ni koga je ubio, like. Ne znam ni koga je ubio. Ne znam ni koga je ubio. Ajde ovako, sad moram da vas slušam. Ajde, reci ti šta misliš. Ja nemam šta da mislim, ja sam krenuo da rešavam, brate, quest i čujem reportovano telo. Ti si se sam bio odvojio i išao kao mi sobi, tako ja znam da ti nisi. Paša ga preklo, kaže, krivi brado, a ja živim. A mene ubio. A ne, brate. Ja sam rekao, družne, jel te sram, ubi bradu. A posle si opet se. Lika, brate, ja sam ono ne mogu se odvijekati, to je prva stvar. Lika na moje oči ubio. Nije istina. To li ću reći. Paša kolje, brado, mislim, ja nisam vidio ništa, samo je report bio. Lika, pravi se da nisi čuo, brate. Aj, pravi se da nisi čuo. A šta ti, druže, pričaš sad kao mrtav, pravi se da nisi čuo? Pa zato što je mrtav rekao neki fraj, nešto. Nisam iskreno ništa čuo. Ne, nisam ja ništa čuo. Al, dobro, pravi se da nisi čuo Pašin ispad onda. E, ali ja tebi gust stvarno ne znam. Nemoj srat, pa trovat ćeš game kunetis, evo, znači, trovat ćeš game opasno. Ja ne mogu majke da lažem kon, svega mi, slobodno. Ti Impe, brate, odluči. Ja ti kažem, brate. Ja da sam druže moj, ja sam tebi mogao ubit i... Buras, krenuo sam da rešavam, ti si otišao gore, ja sam već krenuo da rešavam taj quest, da sam vidio nas trojicu tu. I samo sam odjednom čuo report, gledam i ono sam znao da je Paša, ali vidim još i on se smeje, još je failo, brate, kaže, Don Brada je, a ubio njega. Pa ne zna ni koga ubije. Paša je, brate, ja vjerujem. Slobodno, brate, ajde mi Paša je, vjeruj Guhu, brate, Guhu vjeruj. Izvini, Guhu, ne mogu da te vjerujem, izvini. What the fuck? Nisi izvini. Paša je još glasao za tebe, Buras, razumeš? On... Ja ti kažem, Buras, jel imaš meeting, Impe? Rešavaj te quest! Impe! Jel imaš meeting? Beži od njega! Beži! Beži! Alo, tasku radite. Beži, Impe, jebem ti, rate, task! Nemam meeting! Joj! Ne vidim svetlo! Ne vidim ništa! Joj, majko! Kraj. Beži. Jebi ga, da. Ajde, Impe, brate, molim te. Idi u pičku materinu. Ljudi, džaba što se nisam mutao, znam da je Paša, votuje mene bez veze. Jaj, čekaj sam kupu sam. Još brada kaže... Ko je rekao da je Paša? E, al Paša, koliko je trovovo sad? Ajde, bilo. Rekao da se nije bilo to, jebi ga. Slušajte ovo, ljudi, prvo kaže ubije bradu i krivi kaže brada da je ubio mene, a ja živ, a brada ne. I potvrdi to dva puta. Nakon toga, gremotuje za Impe, takad je Impe mogo da me kika. Brate, njega mogu... Ej, Paša, jesi se zajebo, a si ti trovovo sad, e? Ja sam se izjebo. Imao si vin, samo da si votao za mene, ne za Impe. Da, to je to, GG! To je to, GG! Slučajno. Koliko si trovovo ovo? To je to, GG! Ako ništa, dobro je za kontent. Kome je ostao task? Ko nije rešio? E da, ko nije rešio task? Ja ne mogu uvjeriti šta sam ja napravio. Brada 100% nije rešio, on stao na kamerama. Sveća po sajmu emergency, jebu. Ja sam se toliko izgubio, kunem ti se bogom, da ja... Jebuj, Paša. Ja sam... Jebuj, te više, ja se...
Ja sam prvo, samo sekundu, ja sam se prvo izjebio, sam mislio da je brada ubio guha. Ja reportam, druže moj, mislio sam da sam ubio guha, ne bradu, znaš. Ja sam se potopio, majke mi. Ja sam mislio da sam ja potvrdio. Ja sam